saputnik brzinom od 170 km na čas uleteli su u krivinu. Sve se dogodilo na lokalnom budu u Požarevcu, kako je bolnica preko puta pomoći brzo stigla. Milan je prevezen na urgentni centar u Beograd. Nikome nije izgledalo kao da će se izvući. Lekari su se borili za njegov život, ali sudbina mu je bila neizvesna. Uprkos crnim prognozama, posle 40 dana Milan se probudio iz kome. Kao rođeni borac, odlučio je da se ne preda. Slušajte dobro ovu priču, za sve vas ovo važi. Ja sam jedan u milion, sada mi je živo draži. Tek obne noći, 21. avgusta, počela je moja borba. Da li ću videti dan, tada sam bio baš mlad, neiskusan i jak. Trošio sam život, Bog mi je poslao znak. Ni slutio nisam šta će te noći da se desi. Nikad alkohol i vožnja, zapamti moje reči. Vratio se sa mora, pun snage novih priča. Video se sa ortakom, utiske da mu pričam. Obišli smo par lokala, popilo se malo više. Pokačim se s jednim likom, vidim problema bit će. Drugar želi da idemo, rešim da ga odvezem. Jednu kacigu imam, njemu dajem, nema veze. Sedamo na motor, Yamaha Tipper 1. Pokušavam da startujem, al Bog mi ne da. Tad mi je poslao znak, trebao sam da shvatim da te noći više neću na to mesto da se vratim. Popili smo mnogo, zato krećemo polako. Gubi se kontrola i čuješ samo zvuk. Kad pijan sedneš da voziš, tada pomisli na svoje. Ima onih što te vole, čekaju kući da dođeš. Nemoj brže od života, ne želim ko ja da prođeš. Ne zavijaju crno, braću roditelje svoje. Mesec i po u komi, doktori su digli ruke. Kažu minimalne šanse da preživi ove muke. Unakaženo lice, prelomi na više mesta. Otkazala su pluća, nastupila je sepsa. Dokazao sam svima, doktorima pa i sebi. Probudio iz kome, borba počinje, al vredi. Jedan u 10 miliona mi je danas drugo ime. Nemoj voziti kad piješ, neko za tebe se brine. Samo s verom u Boga i mojom voljom za životom, danas sam tu sa vama, 6 godina je prošlo. 6 godina je prošlo. Kad pijan sedneš da voziš, tada pomisli na svoje. Ima onih što te vole, čekaju kući da dođeš. Nemoj brže od života, ne želim ko ja da prođeš. Ne zavijaju crno, braću roditelje svoje.